Zdravo ljudi, ovdje je Unreal Gaming HD i sad ćemo izvlačiti ovaj giveaway preko random.org sajta. Prijavili su se vas 21 ili 20, ne znam da li sam ja jednom komentarisao i rekao sam da je to dovoljno. Broj od 1 do 50 ste upisivali za stranicu od 110 lajkova i ajde da krenemo. Ova dva akaunta su isti broj napisala, tako da će ovaj se računati jer je ranije napisao. Ovaj Ahmed PC uopšte ne učestvuje. I ajde da krenemo. Broj 31, da li ima broj 31? Ja mislim da nema. I nema. Idemo dalje. 42, da li ima 42? 42, ima 43, ali nema 42, idemo dalje. 34, 34, nema ni 34, idemo dalje. 38, da li ima 38? Nema, idemo dalje. 27, i da, osvajač giveawaya je Planet of Technology. Nek se javi ovdje na YouTube u komentaru, bilo gdje da se javi, na Facebooku ili u poruku, nek mi pošalje na kanal i tako dalje. I tako ljudi, ovo je bilo izvlačenje giveawaya i doviđenja.